pozdrav ljudi, nastavljamo priču vezano za Hugong MiG-251. U prethodnim videima je proban za elektrodu, proban je za TIG. Sad u ovom videu će biti proban za MiG zavarivanje, odnosno CO2 zavarivanje. Jednostavna stvar, MiG zavarivanje, žica 1.0 jedinica, kabli 4 metra, aparat ima duplu vuču, bez problema gura žicu i to završava posao super. Samo još jednom da kažem za one koji su se uključili u ovaj video, znači aparat je jednostavno kombinovani aparat i to je poenta cele priče, znači aparat koji može da završi bilo šta da dođe u radionicu, znači jedna dobra stvar, dobra priča za jednu radionicu gdje može da dođe i neki gus da se zavari, i aluminijum da se zavari, i prohrom da se zavari, možda neki gibanj pa treba bazičnu elektrodu, znači može elektrodu da vari, naravno može crno da vari, može prohrom da vari, znači jedna kompletna priča za jednu radionicu. Aparat je monofazni, isti takav ima koji je trofazni. U ovom slučaju monofazni, znači možda nekom treba jednostavno monofazni aparat, možda nema trofaznu struju, a ima mogućnosti ili ima potrebe da ima jedan dobar aparat s koji može da uradi bilo šta. Znači to je bila priča vezano za to, čisto kao jedan uvod. Opet kažem, znači prethodni videi su bili napravljeni za elektrodu proba za TIG zavarivanje, znači on ima DC, lift TIG, odnosno kresavac. To je osnovna varijanta TIG zavarivanja, ali u suštini može da završi posao kad zatreba. Sad je recimo stavljena crna žica za crni materijal, jedinica, i sad ćemo jednostavno da ga probamo, da vidimo kako se on ponaša za CO2. Malo imam tu neki komad materijala, malo deblji, i onda ćemo jednostavno da ga probamo da vidimo kako se on ponaša kod MiG zavarivanja, odnosno CO2. Standardna postavka, samo da vidim kako se to vidi. Ajde, malo ćemo ovako da okrenemo. Znači standardna postavka, priključak za MiG, plus ide na polikabli, to jest ovaj izvod ide na plus, i minus je masa. Znači jedna standardna priča. I ništa, nastavljamo priču dalje. Tu imam neki komad materijala dole. Neki komad materijala koji ćemo jednostavno da probamo da vidimo kako to izgleda. Tu su zauzeti već neki parametri. 20 volti, 6 metara u minutu brzina žice. Ne mora da znači da to odgovara, ali eto čisto to ide od slučaja do slučaja, sve zavisi šta i kako treba da se vari. I sad ćemo mi to da probamo, mogu da smanjim malo, pošto treba da sastavim materijal, mogu da smanjim malo na 19 volti. Malo ću da smanjim, pa ćemo onda da vidimo možda kasnije da povećamo malo i da pojačamo. Znači gas je pušten. To je jednostavno priča. Interesantno, tu su dva komada od 10 mm. Dva komada od 10 mm, to sam sad sastavio. Naravno, profesionalci mogu bolje da naprave var, ali što se mene tiče, ovo je neka prethodna proba za TIG. Tu se vidi i provar koji sam uradeo sa TIG-om, mada ja nisam stručnjak, ali eto, ispalo je dosta dobro. Ovdje sad s druge strane se vidi provar koji je urađen sa MiG-om. To je bila nešto na početku, to se ne važi. Znači to je provar koji sam sad uradeo, koji sam sad dobio sa MiG-om. I to u principu izgleda sasvim ok. Znači to izgleda super. Što se mene tiče, to je jedna dobra priča. Rekao sam već, znači ovo je bila proba za TIG, ovo sam sad pustio, isto je bio rastavljen materijal.
sa prostorom između za provar. I to sam ja dobio ovako kao jedan like za zavarivanje. U suštini nije loše. Šta ćemo dalje sad uradimo? Sad ćemo ništa, sad ćemo malo da povećamo amperažu i da probamo to da uvarimo dalje. Ne znam da li se vidi, tamo je negdje 19, bio sam smanjio malo. Ajde, spustit ću dole da se vidi, sami var, Ništa, ja ću još malo da pustim na ovoj amperaži, pa ćemo onda da vidimo, da povećamo to malo više. To je sad, u suštini trebalo bi malo jača amperaža. Tu je 19.6, 19 je crveno zato što je u suštini mala je amperaža. Ali nema veze, to ćemo mi sad vrlo lako da pojačamo. Vrlo lako ćemo to da pojačamo. Na 20, može na 22. Na 22 i onda ćemo da vidimo kako će to da ispadne. Ne da mi je ispala torta, znaš li šta je. To je ta priča. Sad, ima tu nauka, ima tu čitava nauka da li se ide unazad ili se ide unapred. Znači sve zavisi od situacije i od želje jednostavno. Ispravno i jedno i drugo, u primjenu ima i jedno i drugo. I kad ideš unazad i kad ideš unapred. Recimo ako hoćeš da napraviš da bude bolje zalijen var, onda ćeš da ideš unazad. A ako imaš otvor gdje treba da sastaviš dva materijala, gdje je tanji materijal, onda ćeš da ideš unapred. Znači to je jedino razlika. Znači sve zavisi od situacije do situacije, nema pravila, u stvari ispravno je i jedno i drugo. Znači ispravno je potpuno i jedno i drugo. Da li ćeš da ideš unazad ili ćeš da ideš unapred, sve zavisi od situacije. Ja sam ovdje išao unapred, zato što sam trebalo da popunim. A sad ću da idem unazad. Pošto je deblji materijal i jednostavno treba bolje da se zalije. Da li ću ja to umeti da uradim ili ne, nije bitno, bitno je da sami aparat to dozvoljava bez problema. Ajde da vidimo mi to čudo. Dobro, ajde da vidimo kako to izgleda. Vidimo kako to izgleda, naravno. Koji su parametri bili?
6 metra u minutu, 22 volta. To je u principu dobro. Treba naravno još da se popuni. Mogao sam da idem i šire, da uhvatim ceo var, ali u principu to je ok, znači to je samo proba na jednom komadu materijala koji nije u suštini bitan, koji i tako ide u otpad, ali u suštini može da se kaže da je to sasvim ok. Da je to sasvim ok. Žica je jedinica, kabel je malo žešći, 36-ica, tako da to ide bez problema. Ajde još malo ću tu da pustim, da probam još jednom da popunim to. Pošto je materijal malo deblji i ne može isprave to da se popuni. Može, ali ja to nisam uradio. Sad ćemo da vidimo. Ako se malo posveti pažnja, onda može da se dobije i malo jača priča. U suštini to je sasvim ok, debljina materijala toga je 10 mm. Ako uzmemo u startu da imamo provar sa druge strane, to je zavareno dobro, možda može, trebalo bi to da izgleda malo bolje, ali u principu ja sam možda iz prve trebao da ga sastavim, ali ga nisam sastavio, ostalo je malo prazno, pa sam onda iz druge strane iz drugog puta nabacio i više nego što treba. Ali u principu nije bitno to, bitno je da sami aparat kao aparat MX 251 LCD završava posao. Znači završava posao odlično. I to je cela priča. To je cela priča. To je to. Ajde vidimo dalje. Da se vidimo opet i da nastavimo. Da bacimo neki komentar. To je bilo to, to je bila proba znači za MIG. Da zatvorim gas. Znači proba za MIG. Ovo što sam probao je malo deblji materijal. Je 10 mm debljine. 1 mm je žica. I u principu to je sasvim ok. Naravno bolji majstor, bolji zavarivač može da napravi lepše varove. Meni to nije bio cilj. Meni je cilj bio da probam aparat. Između ostalog rekao sam već probanje za elektrodu, probanje za TIG, probanje sad za MIG zavarivanje crni materijal, CO2 što bi rekli. I u suštini završava. Eto, to su neke već tri stvari koje može da završi. Sljedeći video će biti proba za punjenu žicu. Znači proba za punjenu žicu. Mislim da imam tu jedan kotur punjenu žicu i probat ću ga za punjenu žicu da vidim kako se ponaša. Tako da to je to. Jedna kompletna mašina koja može mnogo toga da završi u jednoj radionici. Ako vas interesuje, čujemo se. Ćao, pozdrav.